Dobar dan svima, dobrodošli u SM kuhinju i u moj novi video. Danas pravimo mantije sa mesom, tako da ostanite sa nama i pogledajte ovaj video do kraja. Ono što nam je potrebno, prvo ćemo zamesiti testo. Ovdje imam 700 g brašna, 400 ml vode, jednu supanu kašiku soli i dodat ću jednu kašiku supanu ulja. Ja ću sipati skoro sve brašno. Dodat ću jednu kašiku soli. To ćemo promiješati. Zatim ću dodati jednu punu kašiku ulja. Sada ćemo dodati vodu i zamesit ćemo testo. Sada ćemo dodati i ovo preostalo brašno. Sada kad smo ovako zamesili, ja ću dodati samo još vrlo malo brašna. I sada ćemo testo pokriti i ostaviti da odstoji pola sata. Sada ćemo pripremiti fil. Za fil nam je potrebno, ovdje imam 600 g junećeg mlevenog mesa, 50 ml ulje, 100 ml hladne vode, 2 veće glavice crnog luka, so i biber. Prvo ćemo naskati crni luk, skroz sitno. Sada kad smo luk nasickali, dodat ćemo ga u meso. Dodat ćemo jednu punu kašičicu soli i može još malo ulje, mleveni crni biber, malo vode i to ćemo sve lepo izmiješati. Sada kad smo ovako lepo umesili, sklanjamo sa strane. U jednoj manjoj šerpi sam stavila 150 g putera i sipat ću oko 50 ml ulja. I to ćemo sada rastopiti. Puter smo rastopili, to će nam služiti za premazivanje kora. Sada ćemo posipati malo brašna. Testo ćemo blago premesiti i podeliti na nekih 10 loptica. Sada ćemo svaku lopticu fino zatvoriti. Sada ovako pripremljene loptice ostavljamo da odmore 10 minuta i onda krećemo u razvlačenje i dalje pripremu. Sada ćemo razvlačiti sve kuglice na neki prečnik od 20 cm. Sada ćemo tako razvlačiti svaku narednu dok razvučemo sve. Sada kad smo sve ovako fino pripremili, sada ćemo ređati jednu na drugu i premazivat ćemo puter. Sada ćemo staviti malo brašno i ovako samo možete okretati rukama blago da se razvuču. Testo je jako lepo, vidite, svuda ima vazduh. Zaista je odlično. Sada ćemo to premazati puterom. Sada ćemo razvlačiti sljedeću. Onda se zaista lepo razvlače. I sada ređamo jednu preko druge. I sada ćemo tako razvlačiti svaku sljedeću dok ne razvučemo sve kore. Sada smo tačno na polovini, već 5 kore sam naređala. Pogledajte kako lepo izgleda. Zaista je prelepo, samo je bitno tokom razvlačenja, znači da sami povlačite. I tako ređamo sada svaku sljedeću. Ja sam stavila i zadnju koru, eto koja veličina treba da bude. Zaista se odlično kore razvlače i sad ćemo ih isjeći na nekih 4 cm. Možete i 5. Sada kad smo ih ovako lepo iseckali na kockice, sada ćemo staviti meso svuda. Sada kad smo ovako svuda poređali meso, sada ćemo uzeti samo preklopiti jednu stranu, zatim drugu, sve 4 ovako i fino ređati u tepsiju. Naše mantije su spremne. Sada ćemo ih svuda fino posipati. Sada kad smo ih ovako fino posipali i premazali, naše mantije mogu da idu na pečenje. Naše mantije su gotove. Pogledajte kako lepo izgledaju. One jako lepo mirišu. Zaista su preukusne. Sada ćemo servirati. Naše mantije su servirane, pogledajte kako lepo izgledaju, one tako lepo mirišu, zaista su preukusne. Vidite kako su lepo pečene i odozdo.
Ja sam naravno ovako na standardan tradicionalni srpski način kako mi to volimo poslužila i čašu jogurta. Ali pošto su mi ispale dve male tepsije, ja ću sljedeću politi sa jogurtom i belim lukom pa ću vam pokazati kako i oni izgledaju. Naša druga tepsija mantije je gotova. Sada ćemo nju preliti sa belim lukom i jogurtom dok su vrele. Sada ćemo ih ostaviti malo da odstoje i onda ćemo servirati. Naše mantije prelivene belim lukom i jogurtom su servirane. Pogledajte kako lepo izgledaju. Zaista su odlične. Tako da mi pišite u komentarima koju opciju vi više volite. Ovako prelivene jogurtom ili ovako obične uz jogurt. Zanima me i vaše mišljenje, vaš ukus. Tako da ako niste pravili ovakve mantije, napravite i probajte. Zaista su jako ukusne, prelepo mirišu, tako su hrskave, zaista savršene. Tako da napravite, probajte, pišite mi u komentarima kako vam sviđaju, lajkujte, subscribeujte se na mom kanalu i mi se naravno vidimo u sljedećem videu. Pozdrav!